Spremite mi tortu u obliku lutke. Možete izabrati svoju omiljenu princezu, šta god želite. Ako ste spremne, možete da počnete. Stavit ću lutku u tortu. Noge moraju biti potpuno u torti. I ja ću raditi tako. A zatim uzimam šerpu i stavit ću čokoladu u nju. A ja ću koristiti žvaku, sipat ću u šerpu, a zatim ću dodati malo brašna. Posle ću uzeti kutlaču i promešati sve to. Ovako, super! Moja čokolada se već istopila, baš je lepa i ukusna. Preliću tortu sa njom. Ovako. O da, kako lepo curi. Dodat ću još malo brašna unutra, ovako. Promešati i ispalo je čokoladno testo. Treba ga razvaljati. Od njega ću iseći vrh za haljinu. Pažljivo. Tako. A vreme je da lutka proba deo svoje haljine. Zatim ću dodati malo detalja. Na primjer, čokoladne perle. O, da. I obavezno čokoladna krila. A šta dalje? O, tačno! Stavit ću čokoladni marcipan. Ovako. Od toga će ispasti suknja. Probat ću šta je napravila Tyra. Šta? Melisa, kako si smela? Odlazi! Dobro. Uzet ću testo od Huba Bube. Napravila sam na njemu lijep uzorak. To će isto biti haljina, ali roze boje. A sada detalje. I perle. O, kako lepo. Koristit ću žvaku. Tako je ukusna, obožavam je. Mogu praviti baloni, pa čak i perle. O da, divno. Super. Kako lepo miriše, predobro. Rado bih pojela sve to, ali moram ukrasiti tortu sa tim. I ja moram ukrasiti tortu mojim roze žvakicama. O, kako lepo ispalo. Tyra, samo pogledaj moju divnu princezu. Izvini, ne mogu da skinem pogled sa moje čokoladne princeze. Prelepa je. Opa, šta ste to napravili? Oho, Tyra, tvoja lutka je super. Sad ću odseći pače. Kako ravne slojeve. Obožavam čokoladne torte. O, predobro. O, šta je ovo? Čokoladna krila. O, to je ekstra. Sviđa mi se. Sad je red na Melisinu tortu. Odseći ću pače. Opa, a Melisa ima roze tortu. Probat ću. Ukusno. Mogu čak i balon da napravim. Ali pobednik je... Melisa, čestitam. Odmah sam rekla da je moja lutka bolja. Devojke, prestanite. Hoćete da čujete sljedeći zadatak. Spremite mi tortu u obliku dvorca. Mislim da već imate ideje. Hajde, počnite da radite. Super, sigurno ću uspeti. Tyra, gledaj. A vidim te. Šta to radi? Oho, lomi kore, šta je to smislila? Hej, ne gledaj. Gledaj svoje posla. Pa dobro, napunit ću kalup roze glazurom. Ovako. O, da, kako lepo curi. A zatim ću uzeti kornet. Treba ga učiniti zlatnim. Uradit ćete uz pomoć jestive boje. O, prelepo. A zatim ću izvaditi čokoladnu kulu. Spojit ću to i dobiti pravu kulu od dvorca. Dodat ću detalje prozori. A, napravit ću ih od marshmallowa. O, kako je lepo ispalo. Sviđa mi se. Super! A ja sam već istopila čokoladu. Sipat ću je u kalup u obliku konja. Da, sklonit ću višak. Tako je. Za nekoliko minuta ću imati prelepog belog konja. Treba ga obojiti. Griva, rep i noge. Nabošću ih na štapiće i staviti u tortu. Odlično! Hej, Melisa, skloni se! Dole ću staviti roze trake.
A preko će biti ringišpil sa konjićima. Samo pogledajte kako je to slatko. O, da, svaka mi čast. Melissa, ti sigurno nećeš moći tako. A šta? Kod mene je bolje. Treba dodati šećernu vunu i spao je veliki slatki dvorac. Šef će biti ponosan na mene. Wow! O, a evo šefa. Pogledajte šta je kod mene. Oho, devojke, baš ste se dobro potrudili. Ove torte su divne. Probat ću prvo Melissinu tortu. O, tu je roze fil, sviđa mi se. A da li su kule jestive? O, da, jesu. To je ukusno. Ha, svaka čast. Dakle, sad je Tyra na redu. Da vidimo šta je tu. Tyra, tvoje torte je također ukusna. I to mnogo. O, a jesu konji jestivi? Da, to je bela čokolada. Super, Tyra, ti si pobedila. Ovog puta zadatak je još zanimljiviji. Napravite tortu u obliku buketa. Sigurno ćete uspjeti, verujem u vas. Okej, došla mi ideja. Počet ću od torte. A kod mene je veća torta. Uzet ću čokoladni fil i stisnuti ga na tortu. Ovako. Super, ostalo je sve razmazati. Odlično. Ovdje je ostalo malo fila. Poješću ga. Melissa, šta ćeš ti da radiš? Ja ću imati najlepšu tortu. Počet ću od roze fila. Aha, sad ću sve to razmazati. I super. Zatim mi treba marcipan. Ej, Tyra, ja sam to prvo uzela, daj mi. Sad ćeš pocepati to. O, dobro je. Dobila sam veće pače. Tog će mi biti dovoljno. Pokrit ću tortu, odseći višak i... To je to. Ali višak neću bacati, jer od ostalog marcipana mogu napraviti lep ukras za tortu. Melissa to sigurno neće moći. Otkud znaš? Ja ću ukrasiti tortu cvetićima od fila. To je još bolje nego marcipan. Ozbiljno? Onda ću ja iseći krugovi od marcipana. Ovako. Da, tako su lepi. Sad ću roze krugovi staviti na beli, ovako, i spojiti to sve zajedno. A sada gledajte šta će biti. Aha, još malo i... ispala divna ruža. Izgleda kao prava. Melissa, šta misliš? Pa ne nešto. Ja imam ne tortu, već tašnu sa cvetićima. Prelepa je. Zadovoljna sam. Ali moja torta je svakako bolja od tvoje. Ej, ne! Šta si uradila? Melissa je slomila moju tortu, pokvarene. Ej, i ti si moju uništila. Prestani! To ti prestani, ne! Sad ću, čekajte još minut. Gotovo, hoće jelo u obliku jednoroga. Odlična ideja, ja sam već smislila šta ću da radim. Ja ću spremiti za Lilian najlepše jelo. Hajde da počnemo. Treba mi kalup. Sad ću iseći iskore, pravo ugaonik. A zatim ću sastaviti tortu. Treba mi kora, fil, zatim opet kora. I opet fil. Da. Tako ću ponoviti nekoliko puta. A sada, šta je to? Upsa, izvinite šefe, nisam htjela. Malo mi je mesta. Dajte da obrišem to. Sklonite ruke sa mojeg obraza. Dobro, samo sam htjela da pomognem. Dakle, moje testo je već spremno. Sipat ću ga u okrugli kalup. Divno. Tako je. A sad ću dodati mlijeko. A u mlijeko ću dodati svežu malinu. Sama sam je uzgajala. Divno, dodat ću i ostalo voće. O, da, prelepo. Jacqueline, dete, kako si ti? Sve je loše, moja torta se raspada. Šta da radim? Draga, nemoj da brineš. Tišina, smiri se. Hajde da vidimo šta je kod šefa. Pođi sa mnom.
Znala sam da vi nećete uspjeti. Dakle, stavljam čokoladni kalup na tortu, a unutra ću sipati marshmallow i M&M's. Zatim stavljam čokoladni poklopac i to je to. Sama sam napravila jednoroga od marcipana. Pogledajte, zar to nije genijalno? Jeli? O, to je zaista lepo. Bravo, šefe. Stanite, ne dirajte me. Dobro. Nastavit ću da spremam svoju pitu. Dakle, odseći ću pače. Od toga ću napraviti rog. I uši, da. Zatim ću razmazati šlag po piti. Odlično mi ide. Dodat ću detalje i to je to. A sad će mi treba slatki sirup. Šta je to? Je li to špric? Ne, bako, nemoj. Šta ti je, dete? Ne boj se, to je za tortu, to nije za tebe. Dakle, istedit ću sirup u tortu. Divno. Obojila sam svog jednoroga, ispalo je prelepo. Jacqueline, šta radiš? Jao, jadna. Dobro, spremna sam da ti pomognem. Izvoli, to je moj kolač. Stvarno? O, super, bako. Hvala. O, došla mi ideja. Ukrašću od šefa jednog jednoroga, ona neće ni primetiti. A sad ću sipati film na kolač i staviti jednoroga. Lilian, probaj. Wow, svaka vam čast. Svako jelo je divno. Šta? Pa to je cijela torta? Ne mogu da verujem. Sad ću je probati. To je najlepša torta na svetu. Baš mi se sviđa. A da li jednorog može da se jede? Da, od marcipane. Divno. Šta je ovdje? Kako veliki jednorog. Sad ću ga probati. Pa to je bakina pita. Baš mi se sviđa. Hvala, bako, volim te. Šta je ovdje? Kako skromno. Samo kolač. Dobro. Nije nešto. Da, ne sviđa mi se. Ovdje sve loše. Hoću jednoroga. Šta? Ali napravili smo ga, šta nije u redu? Dobro, ja ću popraviti sve. Dakle, napravit ću puno malih jednoroga od testa. Da, tako je. Sklanja višak. Pripremila sam 3 šerpe. U svaku šerpu ću staviti jednaku količinu jednoroga. Gotovo. Zatim ću u svaku šerpu sipati jestivu boju. Treba mi zelena boja, crvena i ljubičasta. Jao, ponestalo mi je ljubičaste boje. Čudno. A možete koristiti luk, šefe? Luk? O, to je dobra ideja, bako. Odlično. A šta ja da radim? O, ideja. Ja sam već skuvala špagete. Stavit ću ih na tanjir, a zatim mi treba kraštavac. Da, gotovo. A od paradajza ću napraviti telo jednoroga, a rok će biti od crvene paprike. Jao, slomila sam ga. Jacqueline, a šta je kod tebe? Otvorit ću bombone. Jao, sve sam prosulo. Ali bitno je da sam otvorila bombone. Dakle, treba mi nož za picu. Sad ću iseći želetrake. Da, uspjela. A sada vadim najveću žvaku na svetu. Obožavam je. Odlično. Od nje ću napraviti jednoroga. Tako je, odlično mi ide. To je kao plastilin. Da, super. A sad ću dodati želetrake, oko i ukrasi. Super. Zadovoljna sam. I ja sam skoro završila. Ostalo je narandati sir na svoju pastu. Da, to je to. Lilian, draga, možeš da probaš. Vrlo rado. O, to je već bolje. Kako slatko. Sad ću da probam ove špagete. Baš me zanima kakav je okus. Wow, sviđa mi se. A šta je ovo? O, i to je ukusno. Idemo dalje. Šta? Čekajte, pa to je povrće. Uj, odvratno. To nije
nije za mene, nažalost. Vreme je da probam slatko od jednoroga. Žele bombone? Nije loš, ali ko je pobedio? Ne, tu nema pobednika, nažalost. Ne sviđa mi se. Molim vas da mi napravite jednoroga. Ne razumemo šta želiš. Došla mi ideja. Ja ću napraviti pitu. A mislim, ona je već spremna. Ali gdje da uzmem jednoroga? Jacqueline će mi pomoći. Ćao, Jacqueline. A mogu li da pozajmim tvog jednoroga? Dobro, uzmi. Odlično, stavit ću ga na pitu. Kako uzbudljivo. Uspela sam. Šefe, a šta je kod vas? Vaša ideja je previše prosta. Ja ću napraviti nešto zanimljivije. Dakle, iseći ću pače torte. Odlično. Na ovo mesto ću staviti jednoroga od marcipana. Baš je sladak. Ova torta je prelepa. Baš sam ogladnila. Moram da je probam. Da, divna je. To je jako ukusno. Šta se desilo? U stvari nebitno. Ja imam još jednog jednoroga. Pogledajte kako je sladak. Stavit ću ga odozgo. Najela sam se. Ali ništa nisam spremila. Šta da radim? Ideja. Uzet ću gotovu tortu. Da, evo je. Nacrtat ću smajlić na njoj. Aha, prstom, tako je. I ubacit ću rog od korneta. Dodat ću šarene konfete i gotovo. Bravo, unuko. Prijatno, mala. Svaka vam čast. Čekajte, kakva je to kutija? Čudno. Dobro, probat ću prvo pitu. Baš me zanima kakva je. Wow, da, to je ukusno. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Kako slatki jednorozi. Spavaju. I torta je ukusna. Dobro, vreme je da vidim šta je u ovoj tajanstvenoj kutiji. Pa, to je dosadno, ali probat ću. Običan kornet. Ništa posebno. Ništa mi se ne sviđa. Krenite iz početka. Šta? Lilian, izvini, ali gotovo. Odlazimo. Unuko, baš si bezobrazna danas. Ćao. Ti si mi tako slatka i lepa. Oduševljena sam. Kako sve oko nas prelepo. Tako sam srećna. Kakav je to čudan zvuk. Sklonite se s puta. Ne boj se, moja mala. Tebe niko neće povrediti. Ogo, šta je to? Jao, o ne. Slomila si našu kuću. Ups. Ne brini. Nešto ću smisliti. Jao, kako to? Ja sam tako htjela da imam svoju kućicu. Ni reći više. Sad ću ispraviti situaciju, ne brini. Sagradit ću ti novu kuću. To nije teško. Treba mi karton i lepa. Sad ću sve zalepiti i to je to. Ne brini, napravit ću bolje nego što je bilo. Ostalo još malo. Posljednji sprat i to je to. Wow, sviđa mi se. Dakle, ja također želim sebi svoju kuću. Pa dobro. Bit će i tebi tvoja kuća. Malo magije će mi pomoći. Da, tako je. To mi treba. Ostalo je samo staviti krov. To je lako. Kakva lepota. Kako ti se sviđa? Da, oduševljena sam. Hvala. Tako mi je drago. Čekajte, šta se dešava? Ne, fuj. Izvini, nisam namerno. Ili ja sam. Ja samo farbam zidove u novoj kući. Ups, vreme da bežim. Dakle, sa zidovima sam završila. A sada treba farbati krov. Koristit ću crvenu boju. Wow, izgleda prelepo. Sad ću da ja... šta je to? Šta je li ti strašno? Ne brini, to je samo paradajzok. Šta se uopšte ovdje dešava? Dobro, moja malena mi je nešto donela. Da vidimo. To je zelena boja. Odlična ideja.
Sad ću napraviti lepe mrlje. Ovo je jako zabavno. Ispalo mnogo lepo, jel da? Wow! A roze farba u spreju? Dobra ideja. Sa njom ću farbati zidove. Prelepa boja. I jako mi se sviđa. I to je baš zgodno. Koristit ću 3 boje. Roze, žutu i plavu. A zid je ostao nefarban. Znam šta da radim sa njim. Treba će mi Huba Buba. Napravit ću od nje ovakve figurice. A od njih ću napraviti mozaik na zidu. Biće veoma lepo. Wow, pogledajte. O, imam još jednu ideju. Imam ovakva krila. Odlično će izgledati na krovu. Stavit ću rog i eto, sve spremno. Koji ste vi graditelji? I mi to možemo. Krila na krovu znači. Dobro, nema problema. Samo što naš krov će biti mnogo bolje od vašeg. To je to. Ispalo sjajno, ja sam zadovoljna. A vi, mališani? Da! Vreme da ukrasimo našu kuću. Ima ovakva prelepa semena. Sad ću ih posaditi. A ja ću dodati malo magije. O, ispala je odlična livada. Ti si moja pametnica. A ja sam još nešto smislila. Treba će mi šarene olovke. Ali mi nećemo crtati, a mi ćemo ih zalepiti među sobom. Tako je. Odlično mi ide. Pogledajte, ispala odlična ograda. A dodat ću malo cveća i ljuljaško od olovaka. Stavit ću ovdje. Wow, to je baš dobro. Obožavam da se ljuljam. Jo, šta se dešava? To je za nas. A mi nećemo imati neku glupu travu. Kod nas će biti pravi asfalt. Gledajte, to je prelepo. O, da, uspela sam. A sad ću uzeti kredu i šarati naš put. Želim da bude mnogo lepo. Eto, jako mi se sviđa. O, ćao, mali, jel ti se sviđa? Da vidimo, o da, to je prelepo, ali dodat ću malo magije. Da, kakva lepa ograda. Wow, i meni se sviđa svaka čast. Dodat ću malo crvenog cveća. O da, ali to još nije sve, trebaju nam opasne biljke. Eto ih, savršeno. I naravno, iznenađenje za tebe. Pogledaj. Da, sve baš cool. Ali naša kuća je bolja. Dakle, vreme da sredimo kuću iznutra. Dodat ću šarene trake. Ovako. Da, ispalo je prelepo. A sad ću okačiti roza zavesu. Wow, preslatko. Okačit ću luster, staviti tepih, sliku i stočić za šminkanje. Eto. Stavit ću još cveće i kadu. Ali to nije obična kada. Ona će biti napunjena kuglicama. Wow! Šarene kuglice, obožavam! Jao, šta je to bilo? Šta? Eto ti! Ko je to bacio u mene? Šta je to? Štapić od sladoleda? Da, to će mi trebati. Napravit ću od ovih štapića lep pod. O, divno. Tu će stati ormar. Ne jedan. A u sredini će biti kamin i puno knjiga. Tu će biti slika. A na kamin ću staviti sveće. I treba mi još sveća.
Da. A još će ovdje stati klavir. On nije običan, on je magičan. Još par detalja i to je to. Kako ti se sviđa? To je prelepo. Imam ideju za drugi sprat. Treba mi odgovarajući pod. Da, ovaj će se savršeno uklopiti. A pogodite šta ćemo imati na zidovima. Tako je. Prelepe slike slepih miševa. Ovdje ću staviti tvormar sa čarobnim napicima. A ovdje ćeš kuvati i uživati u svom omiljenom piću. Eto, posluži se. Ostalo okačiti luster. Oho, čini mi se da se ovo zove kuhinja. Da, tako je. Šta je ovo? Šta se dešava? Izvini, nisam namerno. Mi ovdje ukrašavamo našu sobu. Ovdje je sve tako lepo. Ovdje će biti tvoja kuhinja. U njoj možeš pripremati svoju omiljenu hranu. A za sebe i za svoje goste. Pogledaj, jel ti se sviđa? O da! Ovdje je mnogo lepo. Obožavam ovo mesto. Tako mi je drago što ti se svidjelo. Nije loše. Nama je ostalo da ukrasimo posljednju sobu. Ovdje te niko neće uznemiriti. Možeš slobodno da se odmaraš i uživaš u tišini. Izgleda sjajno. Ovdje je baš udobno. Ti imaš prelepu novu kuću, za razliku od nekih. Po mom mišljenju, ovo je veoma lepa boja za zidove. Tako je lagana i prijatna, savršena za spavaću sobu. Dodat ću mekani kao oblak krevet, a tu će biti tvoje stvari. Baš mi se spava. Eto, uspeli smo. Wow, i vi imate lepu kuću, čestitam. Šta ćemo da radimo u prvoj rundi? Sve je vrlo jednostavno. Gladna sam, tako da želim slatki sendvič. Lagano. Biće urađeno. Čak i dete to može spremiti. Uzgred deci. Svako od nas od djetinjstva obožava slatko. Tako da je Suzy smislila nešto mnogo dobro. Napraviti slatki sendvič. Naprimjer, sa nutelom. Prokletstvo, sva sam se uprljala u mom kremu. Hajde, toster, imam malo vremena. Bako, šta to radite? Kakva je to stara metoda? Postoji toster? Unuko, nijedan aparat neće ispržiti hleb kao što ću to uraditi ja. A sad ide pasta od kikirikija. I malo bakinog džema također neće škoditi. To je divno. Svaka mi čast. Šta to smrdi? Suzy? To je tvoj robot. To nije robot, to je toster. Ne znam šta je sa njim, ali znam da ga hitno treba isključiti iz struje. Jao, tostovi nisu uspjeli. Ups. Šta to radite? Zar ne znate kako se pravi stvarno dobar tost? Zato je potrebno malo rendenog sira i lepih boja za hranu. Ništa teško. Op, pogledajte kako je lepo. Ali to nije sve. Tost treba ispržiti. Raditi to na tiganju je baš dosadno. Najbolji način je to uraditi na pravoj vatri. Šta planira? Moram da nađem negdje vatru. Skoro sam stigao, osjećam to. Evo je, konačno. To je to. Jess, vreme da izabereš pobednika. U redu. Probat ću prvo ovaj sendvič, da. Izgleda najbolje od svih.
Oho, kakav lep sir. Veoma je ukusno. Oduševljena sam. Da vidimo ostale. Šta je ovo? Fuj, kako da jedem ugalj? Jel se šalite? Jao, ne, nisam trebala ni da probam. Ali ovaj sendvič izgleda mnogo ukusnije. A miriše mnogo bolje. Prelepo. Bako, pobedila si. Hvala ti, Jess. Znala sam da me voliš. Sada želim palačinke. Ukusne. O da, to ja umem. Nemojte se ni nadati da ćete pobediti. Niko ne sprema palačinke bolje od mene. Sad ću da napravim testo. Bako, misliš da ja ne mogu napraviti testo? Naravno da mogu. Treba samo sve sipati u jednu duboku činiju. Eto, ništa teško. Odlično mi ide. Svaka mi čast. Zašto se tako mučiti? Postoji mikser. Pomoći će mi da dobro umutim testo. Joj, nisam znala da je tako brz. Fuh, gotovo. Ali kako da ga sad izvučem iz testa? Ma daj, glupi uređaj. Suzy, brzo si odustala. A meni je ostalo samo da ispečem palačinke. To je moj omiljeni deo. Svaka mi čast. Vidi kakva rumena palačinka. Wow! To je to, još samo da dodam margarin. Joj, slučajno sam vas isprljao. Gledajte kako treba da izgledaju prave palačinke. Moraju biti ne samo ukusne, već i lepe. Još par dodira i... to je to. Za nekoliko sekundi sam napravio kisi-misi. Samo što i jestiva. Odlično, Jess će biti oduševljena. Ne ostaje mi ništa osim da iskoristim nešto spremno. Naprimjer hleb. Samo mi ne treba kora. Eto, Jess, možeš da probaš. Spremni smo. Wow, to je palačinka u obliku kisi-misi. Izgleda baš moćno. Baš je ukusna. Sviđa mi se. A šta je ovo? Izgleda kao običan beli hleb. Da, jeste. Ne, to sigurno nisu palačinke. A palačinke u sredini izgledaju baš ukusno. Jao, najbolji su. Ništa ukusnije odavno nisam probala. Hvala, Jess. Palačinke su stvarno moja jača strana. A za večeru želim ukusne špagete. U redu, spremit ćemo ti. Baka i kuvar opet idu teškim putem. Smatram da je sve mnogo lakše. Zašto spremati testo kada se u prodavnicama prodaju gotove špagete? Samo ih treba skuvati. To je to, ništa teško. Miriše super. Sve to uopšte nije lepo. Špagete u višlama, to je sasvim druga stvar. A vidi, ukusno i originalno. Svaka mi čast. Šta? Originalno? Pa to je banalno.
Originalno je napraviti šarene špagete. To ću i da uradim. Prvo moram napraviti špagete samostalno. Učinit ću sve za pobedu. Čak imam i poseban uređaj za to. Ostalo još malo. To je to, još samo da ih skuvam. I naravno ne smem zaboraviti na sos. Odlično, Jess, biraj pobednika. Da, spremni smo. Joj. Sve je u redu, ne brinite. Probat ću prvo ove. Takve špagete zovem kovrđavim. Kao obične nudle, ništa posebno. Iskreno, očekivala sam više. Oho, šarene špagete izgledaju mnogo bolje. Probat ću ih. O da, to je sasvim druga stvar. Ostala je još jedna porcija. Wow, kakva originalna ideja. Jako volim višle. Ove špagete su najlepše. Da. Jel se šališ? Kako mi je to dosadilo? Jede mi se nešto slatko. Naprimjer, ukusan kolač. To nije problem. Dobro, dušo. Kolač? Kako ga uopšte spremati? Bako, možeš li me naučiti? Imam veoma skup uređaj koji će mi pomoći da napravim testo za kolače. To će mi mnogo olakšati život. I ubrzati. To je to, sad uključujem na najjaču. O da, obožavam taj aparat. I naravno ne smem zaboraviti na izgled. Samo treba dodati boju. Odlično. Sad kolači treba oblikovati i staviti u rernu. Sigurno ću pobediti. Kako da ne? Nema šanse. Ja ću napraviti kolač sa ukusnim bobicama. Svi vole borovnicu i jagode. I obavezno ću dodati malo čokolade. Odlično. A sad treba malo sačekati. To je to. Wow, nikad neću moći tako. Moram da smislim nešto drugo. Da, znam. Zašto ne bih iskoristila ove kolačiće? Sad ih treba preliti sirupom od karamele, a onda od svega toga napraviti kolač. Svaka mi čast. Mislim da nije tako loše, jeli? Sad ćemo saznati. Prvo ću probati ove šarene. Lepo i ukusno. Obojeni su čak i unutra. To je veliki plus. Idemo dalje. A u ovom kolaču ima više punjenja. Ali nekako je tvrd. Fuj, ne, nisam zadovoljna. A što je ovo? Joj, kakva gadost. Fuj, ne, pobednik je očigledan. Šareni i lepi kolači mi se najviše dopali. Konačno, znao sam da ću pobediti. Eto ti. A će mala Sofija naručiti. Ja hoću lubenicu. A zašto unutra nema ništa? Tako sam gladna. Htjela sam lubenicu. Sofiji, prestani da plačeš. Šta se desilo? Vi ste već tu? Hoću da jedem. Hoću lubenicu. Kuvajte. Naravno, draga. Hajde da počnemo sa lubenicom. Odseći ću gornji deo. Odlično. Uhu. Da,
tako baka može. A sada uzimam specijalnu viljušku za lubenicu. Uz njenu pomoć ću dobiti ravni komadići. O, da, kako ukusno. A baš mi se sviđa. Treba sve to izvaditi. Odlično. Kada je lubenica već prazna, prelazim na bobice. Ovdje imam grožđe i jagode. Quentin, dragi, pomozi mi i izvadi poklopac. Odlično, svaka čast. Sad su sve bobice u lubenici. Quentin, ne diraj, to je za tvoju sestru. Ali ja tako volim bobice. Bako, a šta sad radiš? A ja sipam žele u lubenicu. A zatvaram i hladim uz pomoć spreja. A ja sam već osekao komad lubenice. O, tako primamljiv, ne mogu da odolim. Moram da probam. Prelepo, sviđa mi se. A sad ću umutiti lubenicu unutra. Tako je. Sklanjam blender, a sada dodajem želatin. Da, ostalo je sve promešati. Zatim punim špric sa lubeničnim želeom. Uzimam malu šerpu sa vodom. Uključujem. I istiskujem ovdje lubenični žele. Da, pogledajte, dobio sam prave lubenične špagete. Treba tako uraditi sa svim želeom. Da, sjajno je ispalo. Cijela lubenica špageta. Unutra stavljam maltizers i ukrasit ću lubenicu detaljima koje sam sam izrezao. Dobio sam žabu. Tako je zabavna, jel da? Odlična ideja, Quentin. Ali ja imam bolju ideju. Napravio sam žele medvediće. Oni su tako super. Prebacujem u čokoladnu činiju, pokrivam drugom polovinom čokoladne kugle, a zatim dodajem jestive boje. O, kakav je to zvuk? A niste zaboravili na mene? Čekam, tako sam gladna. Već je sve spremno, probaj. Wow, svaka lubenica izgleda odlično. Od koje da počnem? Ovo je žaba. A unutra su neke špagete. Sad ću da probam. O, da, tako ukusno. Sviđa mi se. Super. A šta je ovo? Maltizers? Obožavam ove bombone. A šta je dalje? Šta se krije unutra? Wow, bobice u želeu. Sad ću da presečem lubenicu. Da, tako je. Wow, ovo izgleda ekstra. Treba hitno odseći komad i probati. Miris je fantastičan. I ukus je super. Dopada mi se. Šta me čeka dalje? Ova lubenica je čudna. Uopšte ne liči na pravu. Šefe, šta da radim sa njom? Ate čekić, lubenicu treba razbiti. Važi. Sad ću da je razbijem. Tako je. Unutra je tako mnogo žele medvedića. Nevjerovatno. Probat ću jednog. Ovo je preukusno. Da, sviđa mi se. Oni su tako slatki. I čokolada je baš ukusna. Ekstra. Znate šta? Odlučila sam. Šef je pobedio. Ovo je najbolja lubenica. Tu, pobede mu je. Tako sam srećan. McDonald's. Sad ću tako lepo jesti. Kola, pomfrit. A ovdje? Čekajte, gdje je burger? Hoćete li ga pripremiti? Naravno, sestro, to je lako. Uzimam lepinju, dodajem kečap, zatim sen, stavljam salatu, paradajz, sir, mnogo sira. A odozgo stavljam ogromnu pljeskavicu i lepinju.
Došla mi ideja. Napravit ću rupu u centru. Tako je. Sada uzimam tiganj, a na njemu topim sir. Mešam i dobio sam tečni sir. Njega ću sipati u burger. Da, u ovu rupu. Kako lepo izgleda. Cool. Bako, šta si ti smislila, jeli? A ja ću imati zdrav burger. Umjesto lepinja kupus. Ređam paradajz, zatim papriku, šargarepu, krastavac i luk. Odozgo stavljam listovi salate i pokrivam sve kupusom. A na kupus ću poređati kukuruz. Da, burger za malu Sofi je spreman. Super! Šta je smislio šef? Ja sastavljam burger tortu. Na koru ću stisnuti krem, razmazati. Tako je. Dalje uzimam ringlu. Da. I testo za plačinke. Testom crtam sve sastojke za burger. Listovi salate, paradajz i sir. Sada sastavljam burger. Salata, paradajz i sir, odozgo čokoladna kora i dodajem crveni sos. Da, kako lepo curi. Ostalo pokriti sve korom lepinjom. Moj slatki burger je već spreman. Cool. Sofi, probaj. Wow, napravili ste tako ogromne burgere. Šta je ovo? Kupus? Izgleda čudno. Dobro, probat ću. Povrće, fuj, kako odvratno. Ne, a šta je ovdje? Sad ću da isečem i da pogledam. Wow! Koliko sira! Neverovatno! Sviđa mi se! Jedva čekam da probam. Da! Ovo je jako ukusno! Okej, došlo je vreme za ovaj ogromni burger. Sad ću odseći komad. Čekajte! Pa to je cijela torta! Kako je super! Ukus je nevjerovatan. Ovo je predobro. Čekajte, ali ko će pobediti? Ne mogu da izaberem. Dobro, i Quentin i šef su pobedili. To, pobedio sam. I ja. Sve sam pojela, ali sad sam tako žedna. Spremite mi koktel, molim vas. Naravno. Dakle, uzimam pomoranđu i cedim je u čašu. Zatim ukrašavam voćem i bobicama. Gotovo. Ja imam bolju ideju. Stavljam u čašu čija, odozgo jagode i sve prelivam mlečnim koktelom. Preko sipam šlag i sad ću na šlagu nacrtati lepo srce. Da, pogledajte. Smislio sam, a meni treba blender. Unutra stavljam Oreo, Maltesers i M&M's bombone. A još čokoladu. Preko sipam mlijeko. Ostalo je sve umutiti. Wow, pogledajte, ispao je čokoladni koktel. Sada uzimam super šolju, sipam koktel i ukrašavam sve šlagom. I stavit ću malo šarenih konfeta odozgo. Gotovo. Probaj. Sve izgleda tako dobro. Hajde da počnem sa ovim slatkim koktelom. Baš je lep. A šta je ovdje? Da probam. Obožavam jagode. I koktel je super. Posljednji koktel izgleda tako lepo. A da probam. To je predobro. Ali ko će pobediti? Znate? Vi ste se snašli, čestitam! Pobedili smo! To je super! Wow, kako lepa torta! Jede mi se! Odmah ću je pojesti! Što? Ništa nije ostalo? Ali nisam se najela! Bako, jesi tu? Naravno, draga. Čula sam da plačeš. To nije u redu. Hajde da organizujemo izazov.
Treba mi što više ruku. Zvaćemo tvoju stariju sestru Wendy i šefa. Hajde da kuvamo. Wow, super! Hoće tortu? Spremite mi još torte, molim vas. Odlično. Hajde da počnemo. Trebaju mi jagode i jabuke. Super. Dakle, iseći ću jagode. Odlično. A sad ću napraviti testo za kore. Treba mi što više brašna. Zatim jedno jaje. I mlijeko. I promešat ću sve to. Da, svaka mi čast. Oho, to izgleda super. Kako da stignem sve bez dodatnih ruku? Ne želim jagode. Ne. Moraš, Wendy. To je zdravo. Okej, to je zaista ukusno, bako. Dakle, počet ću da kuvam. Točno. Treba mi limenka kole i hleb. Razvaljet ću hleb. Da, tako je. Zatim ću iscediti šlag. I dodati što više čokolade. Super! Zatim opet hleb, opet šlag, oreo i ponovo hleb. To je tako lako. I baš ukusno. A sad ću otvoriti pakovanje M&M's. Nešto neće. A Wendy, daj da ti pomognem. Ja imam više ruku i jake su. A šta? A zašto neće? Hej, vi dole, pomozite nam. Super. Izvoli, Wendy. Hvala, bako. Treba dodati šlag i sipati M&M's bombone. A zatim hleb. Opet šlag. A sada marshmallow. Da. Odlično, pokrivam sve hlebom. Ispalo je baš super. Da, to zaista izgleda odlično. A šta ja dodam? Tačno, došla mi ideja. Šef ima nož za picu. Treba mi. Sad ću ga neprimetno uzeti. Ni čak ni primetio. Moj nož. Pridrži to. Dakle, sad ću iseći testo na trake. Sa takvim nožem je to mnogo lakše. Odlično, to možeš skloniti. Jagode su već ovde. Napravit ću običnu pitu sa jagodama. Mala Sheila obožava pite. Ostalo je to sve staviti u rernu. Da. Bacit ću to. Što je to bilo? Za malo me niste pogodili. Pazite malo šta radite. Ups, nisam namerno, šefe. Svakako vas ne bih pogodila. Ne brinite. Dobro, praštam vam. Evo moje lepe kape. Dakle, gde sam stao? Tačno, napravio sam šareni fil. Stavit ću ga na tortu. Pogledajte koliko je lep. O, da. Bako, šta mislite? Zar to nije genijalno? Jauma, dajte, šefe. Ja znam da vi odlično kuvate, ali moja torta će svakako biti bolja. To je torta od pita. Dakle, svi smo završili. Prijatno. Wow, tortice. Probat ću prvo ovu. Liči na sandvič. Zanimljivo. Kako ukusno. Sviđa mi se. Ali moram probati sve. Na redu je torta u sredini. To je torta od pita. To je sigurno baka spremila. Ekstra. Obožavam bakine pite. Dakle, ostala je posljednja torta. Šarene. Kao da je naslikana. Sad ću da probam. Da, to je baš ono što sam htjela. I fila ima baš mnogo. Ali čija torta je najbolja? Znam, sve torte su pobedile. Kako je lepo što je pobedilo prijateljstvo. Cool. A sad mi se pije koktel. Hajde, iznenadite me. Dobra ideja, Sheila. Spremit ću ti svoj najbolji koktel. Počet ću od sladoleda. Kakav miris. Uzet ću jednu kuglicu i staviti je u blender. I treba mi još par kuglica. Da. Tako je. A sad ću dodati mlijeko i sirup od jagoda. Ostalo je to sve promešati. Wow, izgleda nevjerovatno ukusno. O ne, moje oči! Ne vidim ništa!
Jao, izvinite, šefe. Ne slušaju me moje ruke. O, iscedili su sok na vas. Moje oči, oslepeću! Bako, prestanite što? Lizalica, hvala. Odlično, mogu nastaviti da spremam koktel, a ja ću imati najzdraviji koktel. Što više voća bude unutra, zdravije će biti moja unuka. Odlično. A sad ću sipati u svaki tanjir malo želeja. I promešat ću to sve. Odlično. A sad ću izvaditi pipetu i kalup. I stedit ću u kalupe malo želeja. O, izgleda baš slatko. Wow, i ja bih to rado probala. Nadam se da baka neće biti protiv. Što? O ne! Moje ruke! Ledene su. Kako hladno! Bako, zaledila si mi ruke! Jao! Izvini, a sad ću spasiti tvoje ruke. Imam rukavice. Jao, jadna Wendy. Izvini svoju baku, a nisam namjerno draga. Hajde, spremaj koktel. Dobro, mojim rukama je već bolje. Želim da počnem od sprajta. Jao, nikako ne mogu da uzmem. To je sve zbog rukavica. Hajde. Jao, sok prska u mene. O ne, sva sam mokra. Dobro, nema veze. Bitno je da sam otvorila Sprite. Sad ću to sipati u čašu i dodati pucketave bombone. Wow, u čaši pravi vatromet, super! Rukavice mi više ne trebaju. Uzet ću šarenu vunu i istopiti je u čaši. Baš me zanima šta će ispasti. Wow, prelepo! Šta mislite? Zanimljivo. A ja sam napravila žele kuglice od voćnog soka. A mala Sheila to sigurno nije probala. To su džus kuglice. Šefe, šta mislite? Pa ne znam. Kod mene je klasika. Mlečni koktel sa ukusom i jagoda. Ukrasio sam ga krofnom, a preko ću sipati malo šlaga. A zatim ukrasiti sve žele trakama i dodati slamku. Gotovo, Sheila, probaj brže. A prijatno. Wow, to sve izgleda jako ukusno. Počet ću od ovog roze koktela. Mlečni koktel, obožavam. A šta je dozgo? Wow, žele bombone. Super. Okej, a sad ću probati drugi koktel. Malo je čudan i uopšte se ne pije. Ne razumem to. Neću ni da pokušavam. A šta je ovdje? Hoću da probam. Wow, ukusno. Jao, sve mi puca u ustima. Čekajte, pa to je vatromet. Super. Sestra je definitivno pobedila. Jeste čuli? Pobjeda je moja, srećna sam. Hvala svima na podršci. A sad mi spremite jaja. To nije teško. Hajde, požurite. Naravno, trebaju mi jaja. Dakle, skuvat ću ih u čajniku. To je lako i brzo. A još ću staviti u čajnik Skittles bombone. Sheila i ja obožavamo ih. Odlično. A sada uključujem čajnik i neka vri. Eto. Jao, imaš baš čudan ukus, Wendy. Dobro, ne obraćam pažnju, a razbit ću jaje u tiganj. Gotovo. A sada uzimam mutilice i mešam to sve. O, da, odlično. A sad ću proveriti slaninu. O, slanina je spremna. Dakle, napravila sam kajganu. A sad ću napraviti crtež od jaja. Slanina će biti usta, jaje će biti glava, a masline oči, a sir obrazi. A od povrća ću napraviti nos i brkovi. Ispao je pravi zet. Šefe, pogledajte. To je baš bez veze. Ja sam napravio kolači. Miris je nevjerovatan. Dakle, ukrasit ću ih filom. To će biti jako ukusno, verujte mi. A preko ću staviti žele belance. Ja neću koristiti prava jaja. Napravit ću kolači. Odlična ideja. A šta je kod Wendy? Jao, zaspala je. A ne brinite, probudit ću je. A šta se dešava? Isključite to.
Dobro, da vidimo šta je spalo. O, jaja su se skuvala. Zelena su. Ostalo ih je ukrasiti trakama i očima. To zaista liči na ninja hornjače. Sheila će biti oduševljena 100%. Hajde, probaj, sestro. Šta ste smislili ovog puta? Wow, je li to ninja kornjača? Ha, super! Obožavam da gledam taj crtač sa sestrom. Sad ću probati. A može da prođe? A šta još ima tu? Wow, to je zeka, baš je sladak. Probat ću ga. Wow, sviđa mi se ukus. Da, to je pravi doručak. Šta? Šta je ovo? Kolači, ozbiljno? Obožavam slatko. Jao, to je mnogo ukusno. Jelo šefa me je oduševilo. Dakle, on je pobedio. Ne mogu da se zaustavim. Konačno je pobjeda moja. Zaslužio sam je. Tu.